Maja Marinković veruje da svako ima svoju prošlost, a u razgovoru je otkrila zašto je promenila mišljenje. Milica Kemes, bivša zadrugarka, odnedavno vodi svoj podcast na YouTube-u gde uglavnom razgovara sa bivšim zadrugarima i reality učesnicima. Kemezova se sjajno snašla u novoj ulozi, što ne čudi s obzirom na to da je već stekla iskustvo vodeći program na Red TV-u prethodnih godina. U svom poslednjem podcastu gostila je Maja Marinković, jednu od najpoznatijih reality zvezda. Maja se nije libila da progovori o mnogim zanimljivim temama koje intrigiraju gledaoce. Takođe, osvrnula se na svoje bivše ljubavi i posebno su bila intrigantna pitanja vezana za Stanislava Krofaka, njenog poslednjeg dečka, s kojim je bilo vezi tokom sedme sezone Zadruge. Milica je odmah krenula sa provokativnim pitanjima te upitala Maju da li bi ona mogla sa Krofakom da ide u klubove. Talent posla svako ima svoju prošlost, u takvim stvarima se ne pronalazim i nikad ne bih to radila, ne usuđujem. On je tada bio slobodan tako da je mogao da radi šta hoće. Nisam ograničena osoba koja će osuđivati, ne usuđujem, ali meni lično to nije normalno, to ne podržavam. Kemezove žele da zna da li smatra da mi ona i dalje ima emocija prema Stanislavu. Iskreno, ranije sam mislila da ima emocije prema Stanislavu. Dok je trajao reality, imala je kontradiktorne izjave. Tada sam procenila da će ona ostaviti šaka da se završi finale i da će se vratiti u porodičnu kuću. Međutim, moram da kažem da me iznenadila. Odajem joj pohvalu jer je stala u svog dečka i što je zauzela takav stav. Koliko god neko to osuđuje, to je njen izbor. Ako su oni srećni, ja to podržavam.